pitanje. I pozdrav svima, ja sam Aleksa. Danas snimamo video s mojim drugom. S njim. Pokažite. Ja sam oko najlađe dijete na svijetu. Nisam za gledanje ni za snimanja. On će napraviti isto svoj YouTube kanal. Ponekad će snimat lov, ponekad košarku. Pretplatite se na njegov kanal. Ne znam još kako će se zvati, ali kaže da neće još. Da će uskoro da ga napravi. Vidite, bi igra košarku.